krenula Srbija, ne postoje više, posle 2008. godine, standardni metodi kojima može da se pokrene bilo koja ekonomija. Ja uvek govorim, kada postavim pitanje i studentima, kojoj nauci je najbliža ekonomija? Svi kažu, ne znam, matematici, mašinstvu, elektrotehnici, a nije istina. Ekonomija je najbliža medicini. Zašto? Zato, kao i u medicini, ne postoje tačna pravila, već se sve zasniva uglavnom na iskustvu. Na iskustvu. I kao što ne biste želeli da vas operiše neki mlad lekar, mislim, dešava se i to, više biste voleli da vas operiše neki iskusni profesor, tako je i u ekonomiji. Uvek gledamo iskustva kako su drugi radili, šta su oni radili da bi došli do ovog nivoa razvoja koji imaju danas. Da bi se pokrenula privreda u Srbiji, nema ovoga što govore, kad čujete na televiziji, spominjaju ih Aca, vrte se njihove reklame svaki dan, naših političkih protivnika. I svo vreme govore samo jedno. Slušajte, to je kao mantra. Svi samo jedno. Mala i srednja preduzeća. Mala i srednja preduzeća. Mi govorimo nova industrializacija. Program smo nazvali nova industrializacija. I ključna stvar u novoj industrializaciji su veliki privredni sistemi. Naravno da će i u Srbiji, kao i svuda u svetu, mala i srednja preduzeća zapošljavati 60, čak i 70% radno sposobnog stanovništva. Ali ne mogu mala i srednja preduzeća da rade. Nemaju posla. Zatvorilo se blizu 50.000 malih i srednjih preduzeća za 4 godine u Srbiji, zato što ne rade veliki privredni sistemi. Ne postoji bolje mesto u Srbiji gde treba govoriti o velikim privrednim sistemima nego što je ovde u Železniku. Ne postoji. Evo ovde, ja sam pred dolazak dosta razgovarao sa bivšim rukovodiocima Lole i rukovodiocima koji su bili na rukovodećim mestima u Souru, u radnim organizacijama, u Ourima, i otprilike 30.000 ljudi je živelo od Lole. Ovde, praktično sve, 30.000 ljudi. Danas, ne znam da li u Loli radi 200 ljudi. Srbija je u poslednjih 15 godina od 1.000.000 ljudi koji su radili u direktnoj proizvodnji, u velikim privrednim sistemima, spala na 300.000. U Beogradu je nekada u metalskom sektoru, mašinogradnji, u proizvodnim sistemima, IMT, Rakovica, DMB, Lola i tako dalje, radilo blizu 120.000 ljudi. Danas radi 19.000. 6 puta za 10 godina. I sada neko kaže, mi ćemo pokrenuti malim i srednjim preduzećima. Nećete pokrenuti. Nema pokretanja samo malim i srednjim preduzećima. Ajmo da gledamo iskustva drugih. Ko je u najvećoj krizi danas u Evropi, pošto je centar u Evropskoj uniji? Grčka, Španija, Portugalija. Ajde neka neko nabroji ovde, ja mu dajem veliku nagradu, 5 velikih grčkih kompanija. Neće niko nabrojati, jer ne postoji 5 velikih grčkih kompanija. Ima 1.000.000 malih preduzeća. Najviše su Grci se razvijali i dobro su radili jedno vreme u sektoru usluga, ali su preterali sa sektorom usluga i bez velikih privrednih sistema. A ko je prvi izašao iz ekonomske krize? Nemačka, Austrija, Holandija. Svako od vas će ovde da nabroji ne 5, nego 50 velikih nemačkih kompanija. Zato smo mi jednu od najvažnijih stvari u našem ekonomskom programu, da bi pokrenuli, predvideli interventni fond za velike privredne sisteme. Bez velikih privrednih sistema nema razvoja. Neće se razviti, već će se samo zatvarati mala i srednja preduzeća. To je kao zakon spojenih sudova. Ne može da se razvije država bez mnogo zaposlenih. Jer na jedno radno mesto u Loli, ovde, je dolazilo do 10 radnih mesta u uslugama, u malim i srednjim preduzećima, u prodavnicima, kafićima,
bibliotekama i tako dalje i tako, taksisti, bilo para, ljudi trošili, kad nema para, nema ni malih i srednjih preduzeća. Tu je razlika našeg koncepta u odnosu na koncepte svih drugih političkih partija.